Ali, odlično za vrijeme. Ništa se nije desio. Trt, kao šlag. Odlazi Milanče. Da ga izjebemo da proba šlag. A se ga seća. A? Sećam uveče. Da ne filajemo tortu. Znam, prosim. On se meni smeje. On se meni smeje. On se meni smeje. On se meni smeje. Dule! Dođi da me slikaš. Če se brojaš večeras? A muda? Ma telefone tom. Okreni onako. Aj, će mi padne osjećaj. Nemam šta da radiš. Džabe sam mu propustio pare. Kako pen? Zdrav sam mutio. Gledaj kak je šlag, bebet. Ha? Sproš. Neće. Dumi sporo do jaš. Kurak nisi mi je. Evo vidim. Kaj me to urodo? Ništa, mutim penu. Cijelu penu si iskoristio. Pa cijelu. Ja bez te usta tebem. Toliko jedna, točno. Ajde nabijte mi vi, izađi na YouTube-a. I vi, izađi na YouTube-a. I vi, izađi na YouTube-a. I vi, izađi na YouTube-a. Aha, kao ja ne vidim. Ja tu ulazim, šta radite to budalo i nabijem te ovo ti snimam. Ajde, drži. A to nek bude tu, ja rekao. Nek bude, a? A, kao ti nešto. Ček, ajde, bez onda. Izađi. Ja ću nešto da pričam. Ti pričam. A ti dođi i kažeš šta je što budalo, ga vidim na glavu. Pa nabijte na glavu, snimaj, bi znači bude zanimljivije.